I nadam se da, evo, uspešno sad ću da pozovem sve ostale predsednike da, na dogovor, da se uspešno organizujemo i da nastupamo zajednički kao što bi trebalo. Čekajte, ako se ne održe ove sednice... Imaće roditelji u vidu to preko elektronskog dnevnika sve, da vide i uspeh i vladanje. Tako to neko tromeseče, šta je? Da. Nisam zaboravio. Da, recite mi, što se tiče zahteva onih pobrojanih, jeste nešto tu pa menjali, nis... dodali? Mi zahtevamo da se uskladimo, znači, sa prosečnim primanjima u Srbiji. To nije 12%, to je više od toga. Oni su nam dali zadnji put 11% svima, i nenastavnom i nastavnom osoblju, što mi se slažemo da nas izjednači sve, da svima povećaju, ali ne slažemo se na taj postotak. Onda su hteli da daju 1% razrednim starešinama, samo 1% da im povećaju, i 15.000 kao neku pomoć. Pazite, mi jednokratno svima. Jednokratno, da. Mi nismo socijala da bi nam to davali. Hoćemo sistemski da se... Da, ovu novu platu ste primite veću za 11% ili... Ne, to je planirano od januara. A da, pardon. Od januara. Da. Recite mi šta je bilo sa vrtićima? Pa vrtići su se pridružili i oni, što se tiče štrajkova, sad u petak kad je bilo, primali su decu od 9 časova i oni su trebali da skraćuju radno vreme, ali za Pirot nemam informacije jer nemamo tamo ni nezavisnost ni uniju. Tako da, ali imam informacije da i oni hoće da nam se pridruže i tamo da osnovimo sindikat, tako da bi obuhvatili sve ljude što se tiču Pirota. Vi ste broj jedan u okrugu. Šta je bilo s Dimitrovgradom, Belom Palankom i Babušnicom? E, time mogu da se pohvalim, tamo su ljudi štrajkovali totalno obustavo. Znači, Dimitrovgrad je štrajko oba škole, totalno obustavo. Mislim da je Babušnica na 30 minuta bila i Palanka je štrajkovala totalno obustavo. Totalno? Da. To su bile male sredine, nije bilo ni sindikata, da kažem, tako jakih, nije bilo ničega. Sad smo opet pokrenuli nešto i nešto se radi. Dobro, ova nastavnička veća, to? Da, nastavnička, razredna veća, to. Pa, kako će problem biti? Jer se zaključuju sad ocene, ne? Šta se radi sad? Mi radimo po svome, znači mi smo dali deci ocene, uspeh, sve to na papiru, samo što ih nećemo držati. Ipak će roditelji da imaju uvid šta im rade deca. A šta je sa onim belim štrajkom? Pa to nije prihvaćeno. To je bio predlog jednog sindikata, ne da nije prihvaćeno, odustalo se od toga zato što su prihvaćeni drugi vidovi štrajka. Hvala vam lepo, pokušao sam da otvoreno govorimo s obzirom na različite komentare. Naravno. Kad je ovako iz izvora, onda je potpuno jasno. Naravno.